Dragi prijatelji, večeras u čudnim pričama ispričat ćemo jedan ne čudan događaj, nego jednu horor priču iz Vojvođanske ravnice. Tačnije iz Bačkog Gradišta, koje se nalazi u okolini Bečeja. A šta je to pokrenulo jednu lavinu zgražavanja ne samo ljudi i meštana ovog mesta, nego i čitave tada Srbije? Sve novine su pisale o ovom događaju. A mnogi od vas su i pisali i tražili da ja na svoj način obradim ovaj događaj. I mogu vam slobodno reći da kad sam čitao te vaše zahteve i molbe da obradim taj slučaj, setio sam ga se, verujte mi da prosto nisam mogao da verujem da se nešto tako dešava u našem okruženju. A sve je zapravo počelo jednog hladnog februarskog dana, 19. februara 2020. godine, u ranim jutarnjim časovima. Došao je veliki broj pripadnika policije i oni su došli do jednog domaćinstva. Zapravo to je bila porodična kuća porodice Filipčev. Stavili su one trake stop policija, došli su ljudi iz Zrenjanina, iz forenzičke ekipe. Došao je znači veliki broj policajaca, došla je i hitna pomoć kako bi se uradio jedan uviđaj. Naime, pronađeno je telo jedne žene koja je zakopana u dvorištu svoje kuće. A ta žena se zvala Dušica Filipčev. Inače, Dušica Filipčev je rođena u Kikindi 1965. godine. I ona je tamo živela, radila neko vreme i 90. godina ona upoznaje jednog čoveka u koga se zaljubila, počeli su jednu emotivnu vezu i 95. godine ovo dvoje mladih ljudi odlučili su da stupe u brak. I Dušica se udaje za svog izabranika Dragana Filipčeva, koji je rođen u selu Bačko Gradište. I Dušica se iz Kikinde seli za Bačko Gradište i počinje da živi kod Dragana. 96. godine oni dobijaju i sina Nikolu. Pošto se mali preziva Filipčev, svi su ga zvali Fifi. To Fifi meni više nekako je ime za kuce, ali evo, ovo dete je prozvano od strane svojih vršnjaka Fifijem. I svi su ga znali kao Fifi, a kasnije Nikola tako je pravio i one profile na društvenim mrežama kao Nikola Filipčev Fifi. I mi ćemo ga večeras u ovoj emisiji zvati Fifi. Fifi je u početku bio dete koje obećava. Onako ličio je na svog oca. Majka Dušica je bila srećna, normalno što dete liči na oca, kao i svaka majka. Mislila je da će jednog dana ovaj dečko da bude dobar đak, zato što je dobro pamtio pesmice i pričice koje mu je ona pričala uveče pred spavanje. Fifi bi čuo prvi put neku priču i rekao bi: mama, jel mogu ja sada da ispričam tu priču tebi? I mama kaže: ajde sine, ispričaj mi. I Fifi to onako ispriča bolje od majke. I naravno majka je mislila ovo dete će biti dobar đak. Otac Dragan je isto tako mislio i govorio je: moje dete je za primer. Poslušno, fino, dobro. I jednog dana će sigurno postati moler kao i ja, pošto je Dragan bio moler i on je time zarađivao da izdržava svoju porodicu. Ali slobodno mogu reći da je ova porodica živela onako u skromnim uslovima. Imali su skromnu kuću, imali su sve ono što im je potrebno za život, ali nekim luksuzom se nisu isticali. Nisu odlazili na ta neka letovanja, oni su živjeli tu u svom selu, imali su sve ono što im treba i nisu oskudevali tada u tom periodu ni u čemu, ali o luksuzu znači da se i ne priča. Dragan u tom periodu nije imao ni automobil, kasnije je nabavio zbog posla neki auto i maštao je jednog dana, kada bude sredio papire i kada se otvore granice, kako je govorio, da ode i da radi u inostranstvu.
Međutim, vreme je prolazilo, on nije odlazio za inostranstvo, ali 2010. godine nastaju prvi ozbiljni problemi u ovoj porodici. Pre svega iz više razloga. Fifi je loš đak. On je bio dečko koji nije se pokazao kao neko uspešno dete u školi. Sada će mnogi reći ima skoro 15 godina. Nećete verovati, ovaj dečko je od 1. do 4. nekako se provukao, ali kad je krenuo u 5. razred, svaki razred je išao po 3 godine. Tako da ko zna koliko bi ovaj momak i išao u osnovnu školu, najverovatnije bi dočekao i punoletstvo u toj osnovnoj školi, da tata Dragan nije krečio nekim nastavnicima za dž, stanove, kuće i svašta nešto. Tako se barem priča u Bačkom Gradištu. Ja prosto ne mogu da verujem da dete koje je samo jednom da čuje neku pesmicu ili recimo bajku, odmah je zna, a ovamo u školi ništa ne može da zapamti. Najverovatnije da je ovom dečaku dobro išao srpski jezik, ali matematika i ostali predmeti misaona imenica. Ja stvarno nisam čuo do sada da je neko išao 3 godine u 5. razred. U moje vreme takav dečko bi završio u specijalnoj školi. Tada su postojale specijalne škole i kada bi neko ponavljao 2 puta, odmah bi išao pred komisiju koju su činili psiholozi, pedagozi i razni socijalni radnici koji bi ustanovili da li je taj dečko za školu sa normalnom decom ili za školu koja je predviđena za decu sa posebnim potrebama. I tada se u to vreme to zvala specijalna škola. Nažalost, takvih škola je sve manje i manje u Srbiji. Zato što se sada smatra da takva deca treba da idu sa normalnom decom u školu, a ja se sa time ne slažem jer smatram da treba da postoje škole za decu sa posebnim potrebama, u kojima će se ta deca mnogo normalnije i prirodnije osjećati, gde će se socijalizovati jer će raditi sa pedagozima koji su posebno obučeni za rad sa takvom decom i sa defektolozima. I naravno, postoji poseban program za njih. Sada te neke priče eksperimentalno ukidamo ovu školu u Beogradu, ta deca će ići sa normalnom decom u školu, to je po meni veoma opasno, pre svega zato što mnoga deca ne shvataju probleme te dece i znate, koliko god da su deca lepo vaspitana, u svakom razredu postoje nestašna deca koja tu decu na neki način šikaniraju i omalovažavaju. I ta deca se osjećaju zapostavljenom. Em imaju problem od rođenja, em sada dobijaju dodatne komplekse. I nisam za te programe, mnogi možda se neće složiti sa mnom. Ja ne kažem da ta deca ne trebaju da idu u školu, ona moraju da idu u školu i mora da se sutra za te ljude, kada ta deca postanu ljudi, da se pronađe adekvatni posao. Znači, oni moraju da se uklope u našu zajednicu. A zajednica njihov problem mora da shvati kao svoj problem i da ima posebne programe kakve je imala u onom periodu socijalističkog školovanja, pa u nekim, opštinama, koliko znam u Srbiji i dalje postoje takve škole i svaka im čast na tome, jer se nisu uklopili sada u ove nove trendove koji vladaju po velikim gradovima, gde Evropska unija valjda eksperimentiše na svoj način sa nekim školama i od eksperimentalnih škola na kraju se naprave i poligoni za raznorazna nemila dešavanja. Ali nećemo sada o tome. Da se mi vratimo u Bačko Gradište i da vidimo kako je ovaj mučenik završio osnovnu školu. Kao što sam rekao, valjkom za molerske radove. Ako je verovati ljudima iz Bačkog Gradišta. Jer oni kažu, Fifi je od uvek bio povučen i tih. Nije se ni sa kim družio.
Nije čak pokazivao ni interesovanje da jednog dana postane moler kao njegov tata. Bilo kako bilo, tata moler i keramičar završio je njemu razred, bar po ovim pričama, i sada je Fifi bio ok. Međutim, postao je sve nervozniji, počeo je da se svađa sa ocem, a bogami i sa majkom. A majka, da li je od svih tih problema koje je imala dok iškoluje sina da završi 8. razred, ona je jadna dobila nervni slom i 2010. godine je zabeležena u zdravstvenu kartoteku kao psihijatrijski bolesnik. Ona je počela da posećuje psihijatra, što ne kažem da je to loše. Na kraju krajeva mnogi ljudi bi trebali, kada imaju neke probleme, da posete psihijatra i da psihijatru ispričaju te svoje probleme. To nije ništa strašno, jer u Americi svaki čovek ima svog psihijatra, psihologa i svog advokata. Ali ovde kod nas je najnormalnije da se o takvim stvarima ne priča i da se skrivaju. I najverovatnije da je i porodica Filipčev skrivala bolest svoje domaćice Dušice, koja je sve vreme radila kao domaćica u domaćinstvu. Ponekad bi otišla u neku nadnicu kada se bere neka paprika tamo ili neko voće u okolini Bačkog Gradišta, ali u nekoj firmi nije radila. Ljudi koji je znaju govorili su da je bila dobra kuvarica i dobra domaćica, da je spremala dobro hranu i da je vodila puno računa o svom suprugu i o svom detetu. Međutim, od 2010. godine, kada se razbolela, odjedared je zbog bolesti počela drugačije da se ponaša. Mnogo je pila te lekove, bila je često pospana, često se dešavalo da ne skuva ručak, da ne opere veš i garderobu svoga sina i supruga i nastajali su problemi, pa i svađe. Svađali su se, bogami, i Dragan i Dušica. I to je sve trajalo do 2016. godine. Dragan je govorio kako je njegov Fifi dobar dečko za primer, da hoće da ode i u nadnicu nekada da radi, ali eto sa njim nije išao da izuči zanat za keramičara i za molera. Šta se dešava u porodici? Te 2016. godine Dragan je imao svakodnevne svađe sa svojom suprugom, bar tako je on izjavio za Novosti, za Kurir i neke druge časopise, i 2016. godine on odlazi u podstanare. Ali, kako kaže, i dalje se brine o svom domaćinstvu. Odnosno, uredno plaća porez, struju i kupuje drva za ogrev svojoj supruzi i sinu. Po njegovoj priči kupovao je i hranu, pošto, kako je rekao, njegov Fifi retko je kada išao u nadnicu. Sin već ima 21 godinu, to je već zreo mladić, umesto da se sprema i on da možda ode za inostranstvo, on sedi kod kuće, piše neke pesme i već počinje povremeno da visi po nekim kafićima i kladionicama. Ovaj momak pokazuje neinteresovanje da počne da privređuje i da na neki način brine o svojoj bolesnoj majci. On se čak i svađa sa njom, on je vređa, govori joj da je luda. Bar tako govore komšije iz Bačkog Gradišta. To je znao i Dragan, on je pokušavao nekoliko puta da utiče na Fifija da poštuje svoju majku Dušicu, međutim ulazio je u sve opasnije i opasnije svađe sa sinom. Sada sin koji ima 21 godinu isterao ga iz kuće i zabranio mu je svaki pristup. I sada, po mom mišljenju, Dragan i Dušica, oni se nisu razveli, ali su prestali da žive zajedno kao supružnici, odlazi u podstanare. I upravo mislim da je glavni razlog njihovog razilaženja sin Fifi, oko koga su se njih dvoje mnogo svađali. E sada, ko je tu od njih dvoje štitio tog sina? Ja pretpostavljam da je to majka Dušica, jer majka ko majka, bez obzira što se možda i razbolela zbog tog sina, ona je volela svog sina
i ona je govorila svom suprugu: ti nisi u pravu, Fifi je u pravu, Fifi će jednog dana postati dobar domaćin, on će oženiti lepu devojku, imaće i svoju decu, imaće i svoju lepu kuću, nećeš ti njemu biti ni do kolena. I onda je Dragan rekao: pa dobro, Dušice, kad ti tako misliš, u redu je, ja živim svoju priču, ovamo sam sada podstanar, kad imam lovu daću vam da imate i za trošak, a sve što se tiče hrane, struje i poreza plaćam ja i naravno drva za ogrev. I to je tako sve funkcionisalo i 2017. godine Draganu ispada jedan posao da može da ode sa nekim preduzimačem za Nemačku. I on odlazi za Nemačku, ali ne prestaje da se brine o svojoj porodici. Kako kaže sam Dragan, svakog meseca je slao najmanje 300 eura, plus pakete sa raznom hranom, slatkišima i naravno paket sa garderobom. Nekada je slao po 500 pa i po 800 eura. I šta kaže Dragan? Kaže: imao sam najbolju nameru da se brinem o supruzi i o sinu. Kupio sam i novu PVC stolariju kako bi preko zime bilo što toplije supruzi, jer ona je vidno bolesna. Međutim, 2018. godine, kada sam došao da ih obiđem, ja sam se šokirao. A šta ga je zapravo šokiralo? Šokirao ga je izgled njegove supruge Dušice. Ona je bila jako mršava. I Dragan je tu pred Fifijem pitao suprugu Dušicu: dobro, da li te Fifi maltretira? Da li te tuče? Da li ti uopšte dobijaš hranu da jedeš od njega? Dušica je rekla: Dragane, ja od Fifija dobijam sve što mi treba, nemaš ti potrebe da brineš o meni. Dragan ju je zamolio da ga posluša i da ode s njim do Bečeja, do socijalne službe, kako bi urgirao da se Dušica smesti u dom, gdje će imati svu higijenu i svu pažnju. Naravno i medicinsku i svaku drugu koja joj je potrebna. I nažalost Dušica je to odbila. Da li je Dragan uopšte polazio od te činjenice da je ona to možda odbila zato što je imala ozbiljan zdravstveni problem, pa nije ni shvatala da je u problemu sa sinom Fifijem? Da li se Dragan raspitao kod nekih rođaka ili komšija, da li oni možda nešto znaju da Fifi slučajno ne maltretira njegovu Dušicu? Ja to sada nisam siguran, ali po onome što sam pročitao dok sam spremao ovu emisiju, izjave nekih meštana, komšija, oni su izjavili da su oni znali i ranije da Fifi maltretira svoju majku Dušicu. Nije mi jasno, Dragan, koji je majstor, koga svi znaju, i on je znao mnoge ljude iz svog mesta, nije naišao na pravog čoveka da mu to kaže tim rečima. Tada se Dragan te 2018. godine veoma nelagodno osjećao kada je posetio svoju porodicu, jer sin ga je bukvalno izbacio iz kuće i rekao je: nemoj više da si se usudio da dođeš, ubiću te. Dragan je otišao za Nemačku, kasnije on je zvao sina da pita kako je majka. U početku je Fifi razgovarao sa Draganom, a kasnije ga je zablokirao na svim društvenim mrežama. I naravno udario mu je blokadu i telefonskih poziva. Bar tako kaže Dragan za Novosti i za ostale novine za koje je dao izjavu. Znači, prestaje svaka komunikacija te 2019. godine sa sinom i sa suprugom. Doduše, Dragan kaže da je dobijao neke pozive od nekih ljudi iz sela koji su mu govorili da su čuli da se njegova supruga navodno udala i odselila iz Gradišta. Ne bih hteo sada da komentarišem to kako bi ja postupio u takvoj situaciji, ali Dragan se našao u čudu, dobijao je razne pozive, te da je supruga u Kikindi,
te da je otišla ovamo, te da ga je ostavila. Ne znam ni sam šta je Dragan razmišljao, ali Fifi je svima pričao najverovatnije tu priču koju su oni prenosili Draganu. Ako bi ga neko od komšija pitao, dobro, gde ti je majka, pa ona je otišla kod nekih rođaka do Kikinde. Tamo se preselila i tamo je počela da živi. A onda bi ga pitali, dobro, kad ti dolazi otac da te obiđe, a on bi rekao, on se oženio drugom ženom. Pa onda, kaže, nas je otac totalno zapostavio, više nam ne šalje ništa od novca. Dok recimo Dragan kaže da je nastavio, bez obzira što je njemu sin zabranio dolazak u kuću, on je nastavio da šalje minimum po 300 eura mesečno. Ali, kako kaže, javili su mu neki ljudi iz sela, bar tako je izjavio Dragan za štampu, za Novosti i ostale novine, da je njegov sin počeo da konzumira neke nedozvoljene supstance i da se sada u njegovoj kući dešavaju razne žurke, ali da niko ne viđa njegovu suprugu Dušicu. Takođe su mu javili da se njegov sin u avgustu mesecu iselio iz kuće i da je postao podstanar u jednoj kući u komšiluku. Zato što su električari odsekli struju, jer Fifi nije plaćao struju. Takođe su javili Draganu da je Fifi prodao svu PVC stolariju. Prodao je i novi šporet koji je kupio za suprugu i za sina, kako bi se grejali u toku zime. Takođe je prodao i bicikl koji mu je kupio, a prodao je i neke mobilne telefone koje mu je ranije Dragan poklonio. Sada, kada je dobio sve te informacije, Dragan je odlučio da dođe da obiđe kuću i da razgovara sa Fifijem. Pre nego što je došao krajem 2018. godine, on je zamolio jednog komšiju koji mu je sve to javljao da ode i da proveri neke stvari koje je taj komšija čuo od Fifija. Zamislite sada situaciju. Vi ste na privremenom radu u Nemačkoj i zove vas komšija i kaže, čuo sam da ti je umrla žena. Kako bre, umrla? Pa kaže, umrla je u nekoj bolnici u Novom Sadu. Tako kaže Fifi. I navodno je Fifi Dušicu sahranio u Kikindi. I sada, barem po njegovoj priči, zamolio je tog komšiju da ode do Novog Sada, do te bolnice i da izvadi umrlicu iz knjige umrlih lica za svoju suprugu Dušicu Filipčev, koja je rođena 1965. godine. I taj komšija je to i uradio. Međutim, tamo na prijemnom odeljenju gdje se izdaje ta dokumentacija, rekli su mu da u prošloj godini kod njih nije umrla ni jedna osoba sa tim imenom i prezimenom. I ovaj je odmah javio Draganu da Dušica uopšte nije umrla u toj bolnici i da Fifi nešto laže. A umeđu vremenu ga zove i bivša tašta i kaže, molim te, preduzmi neke radnje da pronađeš moju ćerku, jer morat ću sve da prijavim policiji, jer ja sam se čula sa Fifijem, on mi je rekao da je moja Dušica preminula i da ju je on negde sahranio. I ja hoću da znam gde se nalazi moja ćerka. I posle razgovora sa taštom, Dragan je odlučio da dođe za Srbiju. On dolazi i u policijskoj upravi grada Bečeja prijavljuje nestanak svoje supruge, Dušice Filipčev. I tamo su mu neki policajci, operativci rekli da oni već uveliko rade na terenu operativne provere gde bi mogla da se nalazi Dušica. Jer dobili su neke informacije još od nekih ljudi da je ta žena nestala bez traga i da je niko nije video skoro godinu dana. Po izjavama nekih komšija, ona je zadnji put viđena u martu mesecu 2019. godine. Po izjavama drugih komšija, ona je viđena zadnji put u maju 2019. godine. A neke žene se kunu da su je videle u oktobru 2019. godine.
To je jedna totalna konfuzija koja je nastala u Draganovoj glavi. I on je rekao, više ne mogu da slušam nikakve priče, ostaje mi samo nada da će policija pronaći moju dušicu. I onda je za neke novine izjavio i demantovao priču da je on napustio svoju ženu. On je rekao, ja nikada se nisam razveo od svoje supruge, niti sam imao nameru. Ja je nisam napustio. Bez obzira što sam otišao u podstanare, ja sam se uvek brinuo o njoj i o svom sinu. I onda je ispričao onu priču kako je slao sve novac i tako dalje i kaže, na kraju krajeva ja nju i dalje volim. I nadam se da će je policija pronaći. I policija ju je zaista i pronašla. Jer je neko dojavio da se iz dvorišta porodične kuće Filipčev osjeća nesnosni smrad. I 19. februara 2020. godine policija je organizovala jedan poseban tim koji treba da pretraži dvorište ove kuće. I to su zaista i uradili i pored jednog malog drveta, tamo na sredini dvorišta, pronašli su leš u fazi raspadanja koji je bio zakopan otprilike na metar dubine u zemlju i bio je umotan u neko ćebe. Odmah je istražni sudija, odnosno tužilac koji je vodio akciju, naložio da se telo pošalje na obdukciju, kako bi se utvrdilo da li se zaista radi o dušici Filipčev. I odmah je naložio da se Fifi uhapsi, odnosno priveden je u policijsku stanicu u Bečeju, određeno mu je policijsko zadržavanje od 48 sati i tamo je Fifi odmah priznao kako je on sahranio majku u dvorištu. Rekao je, moja majka je dobila infarkt i ja sam je sahranio u dvorištu zato što nisam imao sredstava da je sahranim. Moj otac je mene zapostavio i majku isto. Majka je od brige zbog toga dobila infarkt i preminula je sredinom maja meseca. Kada je pala ispred mene mrtva, ja sam bio u strahu, umotao sam je u ćebe i odneo sam je do tog drveta u dvorištu, iskopao sam, smatrajući dovoljno duboku raku, i tamo sam je sahranio sam u noćnim časovima. Ne znam tačno koji je dan i koji je datum bio, ali znam da je bila sredina maja meseca 2019. godine. Šta se dešava u tom slučaju? Po zakonu Republike Srbije, ako se utvrdi obdukcijom da je ova žena preminula prirodnim putem, kako je Fifi rekao od infarkta, Fifiju ide prekršajna prijava za sahranjivanje osobe, u ovom slučaju njegove majke, na mesto koje nije predviđeno za te stvari. Znači, sahranjivanje van groblja. I po našem zakonu kazna za tako nešto je propisana od 10 do 50.000 dinara. Zvuči malo onako abnormalno, ali je generalno tako. I sećam se onog slučaja sa Dedinja, gdje je čovek sahranio svoju majku u garaži. I sada plac na kome se nalazi njegova kuća, pričam sada slučaj za Dedinje, vredi 1.000.000 eura. A on nema sredstva da sahrani svoju majku i sahranio ju je u svojoj garaži. I nalio je odozgo neki šoder, pesak, šta je već, i policija je pronašla telo ove žene posle skoro godinu dana, izvršena je obdukcija, utvrđeno je da je ta žena preminula prirodnim putem. I ovaj čovek je bio kažnjen prekršajnom kaznom od 50.000 dinara. I to je trebao da plati u humanitarne svrhe. S obzirom da je za tako nešto predviđena prekršajna prijava, tužilaštvo je tražilo od sudske medicine da po hitnom postupku utvrde da li je ova žena preminula prirodnim putem ili je nasilno izgubila život. Da se ne bi ovom mladiću određivao pritvor nepotrebno, jer kasnije će neko da snosi odgovarajuće sankcije zbog toga. I onda su našli neki razlog
zašto da odvede Fifi u pritvor do 30 dana. Pronašli su mu neke tablete za koje nije imao recepte, odredili su pritvor do 30 dana kako bi se sačekao izveštaj obdukcije. I on je stigao veoma brzo i u izveštaju je pisalo da je Dušica Filipčev preminula nasilnim putem, odnosno da je preminula od udaraca tupim predmetom u predelu glave. Suočen sa činjenicom da su ga razotkrili, Fifi sada priča da je tog dana, znači ne zna se koji je tačno dan bio, maj mesec je u pitanju, njegova majka od njega tražila da jede. Kada je Fifi rekao da on ne može da joj priušti takvo zadovoljstvo, majka se iznervirala i udarila mu je šamar. A Fifi je onda pobesneo, počinje pesnicama, kako on kaže, da udara svoju majku po glavi. I kaže, udarao sam je sve dok je disala. A kada je prestala da diše, ja sam se uplašio i umotao sam je u ćebe i sahranio sam je tamo gde je i pronađena. To je bilo u maju mesecu, a ona je pronađena u utorak 19. februara 2020. godine. Još malo da se sačekalo, bilo bi godinu dana od njenog nestanka. Sve vreme dok se čekao izveštaj obdukcije, Dragan se molio i govorio je samo da stigne izveštaj da je moja supruga preminula prirodnim putem, jer ne mogu da se pomirim sa tim da sam otac čoveka koji je ubio svoju majku koja ga je rodila i othranila. Nažalost, izveštaj je bio upravo takav i pretpostavljam da je Dragan sahranio svoju suprugu i on je sada udovac, da li je u Nemačkoj ili je u Bačkom Gradištu, ja to ne znam, ali što se tiče samog Fifija, njemu je suđeno na Višem sudu u Zrenjaninu po članu 113, odnosno obično ubistvo, gdje je predviđena kazna od 5 do 15 godina i Fifi je osuđen na 8 godina zatvora. S tim da su mu lekari na veštačenju ustanovili šizotipalni poremećaj. Iz tog razloga, zbog smanjene uračunljivosti, najverovatnije sudija je uzeo u obzir da mu da, po meni, ovako malu kaznu, odnosno 8 godina, s tim što će morati da se leči do izlečenja u bolnici zatvorenog tipa. Pretpostavljam da se Fifi tamo i nalazi još uvek. On bi trebao 2028. da izađe iz zatvora ako je izvršeno izlečenje. Ako nije izvršeno izlečenje, ostaje u istoj ustanovi do izlečenja. Ja sada ne znam kakvo je njegovo stanje i kakav je njegov status. Ne znam da li mu otac Dragan šalje novac ili pakete, to je njihova porodična stvar, ali ono što hoću da kažem da je u ovom slučaju po meni zatajila cela zajednica na tom lokalnom nivou. Ne može niko da me ubedi da je normalno da nestane neka osoba i da ja sada kao neko koji sam je viđao ne budem zainteresovan gde je ona nestala. Izvinite, molim vas, ja bi morao da odem do prve policijske stanice, a to je u gradu Bečeju, i da prijavim nestanak svoje komšinice, odnosno meštanke moga sela. Ne mogu da verujem da Bačko Gradište nema svog bezbednosnog radnika, odnosno da niko ne duži Bačko Gradište kao svoj bezbednosni sektor. To je nemoguće. Policajac koji duži bezbednosni sektor, njemu je trebalo da bude prijavljeno da se nešto čudno dešava u ovoj porodici. Trebali su da mu prijave njegovi operativni saradnici da je i Fifi sa lošim društvom i da oni tamo dolaze kako bi se drogirali, da prave neke žurke, a da se domaćica Dušica ne viđa već mesecima. I sigurno bi policija mnogo ranije pronašla telo ove nesrećne žene i razotkrila ovaj stravični zločin. Mnogi će sada reći da preterujem, ali ne preterujem,
jer ovde je zaista zakazala zajednica, odnosno saradnja sa policijom. Da li je sada stanovništvo tog mesta izgubilo baš toliko poverenje u policiju i u MUP, ja to stvarno ne mogu da verujem, ali ispada da je tako. Jer ne možemo mi da živimo u nekom mestu, da li je to selo ili veliki grad, a da ne budemo zainteresovani gde nam je nestao komšija. Ja znam par slučajeva kada je jedan dečko otišao navodno da kelneriše na Malti. Svi su znali da on nije baš bio u dobrim odnosima sa ocem, ali sećam se jednog konobara koji je rekao, da ga sada ne imenujem, teo bi da se čujem nešto sa tvojim sinom, da ga pitam kako je tamo na Malti i kako prolaze konobari, jer planiram da idem u toku leta da kelnerišem. I šta se dešava? Ja sam bio prisutan kada je ovaj pozvao sina i kada su razgovarali preko video poziva. Taj konobar koji je razgovarao sa tim dečkom nikada nije otišao na Maltu. I ja ga pitam, rekao, odustao si od Malte? Kaže, ne, nisam odustao od Malte, ali mi je jedan policajac rekao da tako pitam tog i tog čoveka, jer prestali smo da viđamo ovog momka. Znamo da je bio problematičan, odjednom se izgubio i rečeno mi je da tako i tako postupim. I po meni je to pravi rad policajaca na bezbednosnom sektoru. I ja pozdravljam takav rad policije. Tako bar radi policija u Velegradu kakav je Beograd. A pretpostavljam da tako treba da radi u svakom mestu zemlje Srbije. U ovom slučaju vidimo da jedna nesaradnja sa MUP-om može dovesti do toga da ne znamo gde nam se nalazi komšinica skoro godinu dana. I tek kad smo osetili nesnosni smrad i kada više nismo mogli da ga podnesemo, onda smo prijavili da se nešto čudno dešava. A to čudno što se dešavalo baš je veliko čudo o kome smo pričali sve ovo vreme. I dragi prijatelji, da nam se ne bi ovakva čuda dešavala u komšiluku i u državi, moramo sarađivati sa policijom. Bez obzira što ste mnogi od vas izgubili poverenje u policiju, budite sigurni da su oni jedini koji mogu da vam pomognu kada nastanu neke najkomplikovanije situacije po vas. Mi smo ne tako davno bili izgubili poverenje i u zdravstvo, ali ne daj Bože kada dođe stani pani i kada osetimo da smo bolesni, mi zovemo hitnu pomoć. I tako i treba. Tako doživljavajte i policiju. Kao hitnu pomoć, kao instituciju koja je tu da vam pomaže. I na kraju krajeva ona i jeste za to i zato je plaćena iz našeg budžeta, za koji vi, dragi prijatelji, izdvajate svoje pare. Ne znam šta vi mislite u vezi svega ovoga što sam rekao, ali voleo bih da čujem to u vašim komentarima. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.